Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u prvih 20 dana oktobra očekuje suvo vreme sa temperaturama iznad proseka. Kišni dani i manje zahlađenje očekuju se 2., 3., 6. i 9. oktobra, posle čega počinje tipično miholjsko leto. Očekivane temperature tokom suvih i toplih dana u jutarnjim satima kreteće se između 4 i 13 stepeni Celzijusa, dok će maksimalne dnevne iznositi od 19 do 25 stepeni. Oblačnih dana sa kišom tokom prvih 20 dana bit će jako malo. Tokom tih dana temperatura će biti za oko 3 do 4 stepena niža, što znači oko proseka za ovo doba godine. Jače padavine od oko 5 do 10 litara po metru kvadratnom očekuju se u noći između petka i subote, dok će 6. i 9. oktobra padavine biti manje. Nakon toga, već od 10. oktobra, čeka nas period stabilnog i suvog vremena u trajanju od 7-8 dana. Vremenske prilike koje će uslediti tokom tih dana bit će tipične za miholjsko leto, što znači da će građani moći da uživaju u lepim i sunčanim danima.